mi ćemo danas snimati Minecraft, napravit ćemo bolju kuću, znači ovo mi je 3. put da probam da snimim, zato što mi je otac ušao. I onda mi je rekao nešto i onda sam morao prekinem snimanje, ali u suštini nešto mnogo nisu bili propustili, tokom toga neuspelo ga. Ovdje sam došao u Mine, imao sam kopu, kao što vidite imam malo više ovog kabelstona. Ok. I krenuo sam ovako i tu me je negdje prekinuo. Sad vidim koliko sati. Ne koliko sati, već koliko traje. Ok. Tipa ovaj deo, ne znam da li... Ne, stalo će biti. Ajde ovako. Ništa mnogo neće biti veće. Znači ovoliko ćemo. Znači ništa nisam uzeo iz kreativa, pošto ne može. Da, ne može. Znači recite mi na kojoj vi igrate verziji Minecraft ovaj. Ja sam rekao prvi epizod Minecraft preživljavanja. Na kojoj verziji igram. Tako. Rekao neće ništa specijalno biti. Samo nešto malo. Će biti neka minijaturna kuća najmanje. Mnogo malo. Znači ovako. I ovako. No, ovo neće izgledati. Lepo za nas. I mi da se bacimo na spavanje. Gujaš. To vreme ja da napravim jedna vratanca. Vidi. Vidi naprimi 3 vrata. I eto, da ti napravili smo nešto malo veću kuću. Prošlo, barem da smo napravili. Opet hrana. Ću malo ispeći hrane zima. Opa. To i steći ovako. A čekaj, smo mi dobili od svinje? Nisam. To je najgore sada hrana. Je sad problem malo. Brzo dobijemo neku svinju. Ubit ćemo ovu. Ja sam još tebe kulicka. Ovdje sam još ti dati. Chicken. Puf. I ovo je 3 pena. Bolje bi bilo da ste mi dali 3. Da li me neko zeza? Da li me neko zeza? Da li me neko zeza? Sada se ja ću napričati tutorial kako instalirati Minecraft Pocket. Lano od svinje ne dobijete meso. Šta? Chicken. Tako. Tako, dobijamo chicken. Ovdje imamo dosta chickena. Dosta sada hrane. Hrani ovo dosta. Da mi se ono meso ispekla. Tako. 3 voda je dosta. Krenem da ga jedem. Tako. Nije mi full hungry, barem nešto, znači treba mi još hrane. Ekstra. Ok. Eto, to je to u suštini. Evo maj. Ovdje se nalazi Mine šuma. Ali još nećemo ići u Mine. Nego...
Pošto im treba uglja, ja ćemo sad iscepati voda. To 8 baklji. Dobro, sam da iscepamo. Tako, 5 uglja. Ekstra. Ok. Znači, napravit ću ovdje jednu veliku kuću. Lepu. Ali to sve u narednim epizodama. Gore stavio ovo. I više. Dole stavio ovo. Da se ovo više peče. No, stavio još mač. Možda morate izgledati i voda staviti. Tako. Mislim da je ovo dosta. Da. Dosta. Do pola se piše. Sad da vidim da ne saksa. Ajde, please da ne dajem, please da ne dajem. 5. To 20 baklji, imam 20 baklji. Sad idemo u majdanje. Da kopamo. Inače, ako je pola epizode bilo na glupiranje. Znači, ako imate neki server za Minecraft Podcast, javite mi u komentarima. To sam rekli prošli put. A nek se zna. Isto će biti kao snimanje sa drugovima Minecraft Podcast, pošto znam kako to da napravim. I napravit ću tutorial, znači najlakše. Ko nije znao, sad ću znači da pokažem. Ovako, iscepam ja, nema nigdje. Ko mi ne treba. Kuću pokupiti kad mi treba. Treba mi, ali. Toliko, pošto možete laganice napraviti ovaj kol. Jako, gdje je taj iron? Daj mi iron, brate. Ja do bedroka kad iskopam neću naći iron. Još malo ima do bedroka. 64 bloka. 38. 41. Još dosta. Čekaj. Ajde iskopaj. Inače ima mobova. Ako sam primjer uplašim moba. Evo ga. Ajde. To ima nikakve veze. Da mi ne priča samo zatrpa. Inače, zašto ovo radim, zašto sam tako zatrpavan? Zato što ne mogu da se bijem protiv njih.
Pa skeleton je dosta težak, to je ubistvo u Minecraftu. A zvonim je ovako. Doćemo. Inače, ako čujete ovo, tata mi otvorio vrata. Znači, ne mnogo uđe. Tako je kod mene, znači naložio sam vatru. Uđe baka. Što kažete moj tata, inače mam tata pričneče. Možda ću dajte dislike, zato što svaki video laga. Ali ja nisam zbog toga kriv. Ja nisam kriv. Inače idem ja ovako da skopam. I koliko ima. Ima 16 komanda. Ekstra. Inače čujete ovu priču. Mama, ajde zatvori vrata. Tamo je paka. Snimam! Ti snimaš. Znači, ljudi, ovo je moj tata. Znači, izvinjam se za ovo mnogo. Gore ću vam poslije istražiti. U sljedećoj epizodi. Pošto ću dobro vedemo na kraju i tako to. Znači, prije ću ovo već kraju. Idemo na gore. I napokon smo stigli. Inače, ću snimiti, te ću ja možda snimati. Kad mi odu roditelji, znači mene nećete vidjeti. Znači, samo moj kompjuter. Tako. Tako. I da prijedem ovaj video kraju. Da snimam tih par ugljena. Radite je to bilo od ove epizode. Vidimo se u sljedećem Minecraft preživljanje. Ćao!